da li je Srbija izvojevala Pirovu pobedu, jer odmah su stigli novi zahtevi Srbiji. Evropski parlament traži da uvedemo sankcije Rusiji i priznamo nezavisnost Kosova. Odluke ovog tela nisu obavezujuće, ali su nova omča oko vrata. Zapadni Balkan i Kosovo dolaze u fokus američke politike, pa neki analitičari predviđaju da će SAD preuzimaju dirigentsku palicu od Evropske unije u vezi s rešavanjem pitanja Kosova. Da li je i koliko to dobro za Srbiju? Da li je brizilska birokratija toliko nesposobna, korumpirana i kompromitovana da nije u stanju da napravi bilo kakav pomak i uspeh? Ovakva je Evropska unija u kojoj se odlučuje konsenzusom, koja je lišena vizije i ozbiljnog vođstva, nema potrebnu snagu, autoritet i kredibilitet da bilo šta rešava. Ovakva EU mora hitno da se reformiše ili će i dalje tavoriti. To ne kažemo mi, to kažu politički analitičari, neki. O tome razgovaramo sa gostima Tatjanom Macurom i Milošem Nikolićem. Dobro nam došli. Izvolite gosti, dobrodošli, dobro jutro. Volim Miloša. Dobro jutro. Poštovanje. Poštovanje. Ćao. Dobro jutro. Tina, čao, vi ste... Mi se znamo. Obično ste se videli već ranije, je li tako? Mi se znamo. Mi se poznajemo. A pa dobro. I sad da se foliramo, glupo je. Dobro, da se ne foliramo. Ajmo, prvo pitanje dami. Kako su Amerikanci uspeli jednostavno da ubede ovog Kurtija da pristane na sve? Svi misle da je tweet odlučio, ali tweet je samo površina ledenog brega, verovatno. Površina ili vrh? Vrh. Vrh ledenog brega. Pravo si. Pa nije nikakva tajna, ja neću otkriti Ameriku, ako kažem da je jasno da Kosovo svakako i da prištinska administracija i tekako polaže nade u američku podršku. Oni su naravno i sve ono što se dešava na Kosovu, dakle već sada ima i do sada je imalo podršku Amerike i na njih svakako ima snažniji uticaj američka administracija nego administracija Evropske unije. Ja se ne bih do kraja baš složila da u ovom uvodu koje ste malo pre izneli, da Evropska unija je digla ruke ili nema dovoljno velike kapacitete da se bavi pitanjem Kosova. Ja samo mislim da sad trenutno Evropska unija ima veće prioritete od toga kakva je situacija, odnosno kakvi su odnosi između Srbije i Kosova, odnosno Beograda i Prištine, zato što prosto bukti rat u Ukrajini. A to kažemo analitičari, ne kažemo nas dvojice. Ne, mislim, ne pripisujem vama te izjave svakako, ali ne bih se do kraja složila, samo mislim da za Evropsku uniju u ovom trenutku, obzirom da se odvija rat u Evropi, dakle, postoje neki drugi prioriteti i u tom smislu ne čudi nas što možda sada je najposvećeniji možda Lajčak u ovom pitanju u odnosu na druge visoke predstavnike Evropske unije. I što prosto nema te veće podrške, snažnije podrške samom procesu koji se odvija, odnosno pregovorima koji se odvijaju između Beograda i Prištine. I zato je intervencija u ovom trenutku sa američke strane možda bila snažna ili snažnija u odnosu na onu intervenciju koja je učinjena od strane Evropske unije, ali ne sumnjam da su tu Lajčak i recimo Escobar u nekako tandem koji može da reši određene probleme i to možemo i da vidimo. Dakle, koliko god je Lajčak s jedne strane usamljen uz podršku, da kažem, tvita ili onoga što stoji iza tvita, svakako je važna poruka da je taj problem koji je mogao ipak da eskalira onako kako niko ne želi, rešen. Ili odložen. Ali utisak, ne možemo pobeći od utiska. Ne možemo da pobegnemo od utiska. Dođe Kurti, dođe Vučić, zove ih Borelj, Lajčak i ništa se ne desi. Kaže, džabe ste kreće. Oni se vrate, bude jedan tvit i kaže 48 sati imamo da rešimo i gle, reši se u 48. Ne njih dvojica, nego Besljim i Petković. To je utisak, prosto. Ti si možda u pravu, ali utisak je... Ne, tako je. Pa pazite, ti pregovori se vode pod pokroviteljstvom Evropske unije, dakle oni su taj takozvani facilitator, dakle neko ko je domaćin, ko podstiče taj dijalog. Oni nisu čak ni klasičan posrednik u nekom strogom diplomatskom smislu, a Amerika se pojavljuje kao jedan katalizator, kao jedan faktor koji ubrzava stvari i koji se posebno u drugoj polovini ove godine intenzivirao da na neki način, to je moj utisak, podsjeti na značaj šire agende ovde u ovim razgovorima, a to je, konkretno ako pričamo o
recimo o zahtjevima srpske zajednice na Kosovu, to je da mora da se pitanje zajednice srpskih opština ili kako god Kurti da je zove, pošto on ima i lingvističke i filozofske probleme sa konceptom te zajednice, da mora da se istakne takođe u prvi plan. To su bile Escobarove intervencije. Amerika pristupa, često kažem Amerika je pragmatična. Što to praktično znači? Praktično znači da Evropi bi ovo moglo da odgovore da traje i još par godina, možda i još novih 10 godina. Aha, otprilike, mi nismo spremni baš sad da vas primimo pre nego što se reformišemo. Upravo to, upravo to. A vi, očigledno, niste spremni da budete punopravni članovi dok se ne dogovorite. Pa, uprošćeno rečeno, to jeste dobra observacija. Amerikanci žele brze ostvarive rezultate da vide na delu. Amerikancima ovde pre svega važna regionalna stabilnost, dakle bezbednost regiona. Oni žele da smanje svaku mogućnost rizika da ovde dođe do nekog žarišta koje će kao neka kapisla da izazove možda šire, ali tako, aktiranje Balkanskog bulevara. Zato je Hil tražio čak me godinu dana da se odlože ove tablice, a ne na nekoliko meseci. Hil je tražio to i oni uvek nekako podsjećaju, postoje, dakle, hitni, urgentni problemi, ali postoji važna pitanja. Dakle, gledajte i ta važna pitanja. Važna pitanja su kako da dođemo do nekih mehanizama koji će na neki dugoročni način da stvore određenu stabilnost. Pretpostavka američka jeste da bi zajednica srpskih opština, taj dogovor iz Briselskog sporazuma, zapravo omogućio, što se srpske zajednice tiče, tu jednu određenu vrstu stabilnost. Tako da, oni mislim da idu ka tome i mislim da je to jedna od tema na agendi i da je američka zasluga što je to ta tema ponovo na agendi. Sad ću malo da polemišem sa... Da. Jeste. Zar ti ne izgleda... Samo da nije o futbolu, pošto je tako zvučalo pre nego što smo ušli u studiju. A šta, samo je pričao o futbolu? Pa samo sam to dakle... A ne, celo jutro pričao o futbolu. Emo ti smo doživjeli taj poraz od Brazila, tako da... Radiš sutra kad nam dođu ovi futbolski gosti. Čekaj, samo da pitam Danju. Ajde, pitaj. Zar ti ne izgleda Boreljova izjava posle neuspelih razgovora Vučića i Kurtija, u kojoj je po prvi put jasno označio ko je veći krivac ili ko je glavni krivac, a to je Kurti. Zar ti ta izjava nije zvučala kao dojava Americi, prijava? Ja sam ih primio, ne mogu da se dogovore, ali ovaj Kurti je problem. Molim vas, rešite. I oni rešiše. Pa, ja sam i malo pre rekla da, dakle, taj tandem koji uspešno rešava određene probleme, ne mogu sad ulazim u dubinu toga šta je bila poruka između redova te izjave, ali je evidentno da je došlo do rešenja problema. Dakle, ako to jeste bila neka diplomatski način da se u stvari ukaže na to da je potrebna snažnija intervencija Amerike, onda da, i dobro je da je došlo do toga, jer ono što mi vidimo odavde, a možemo da kažemo da smo pristrasni u tojim pregovorima između Beograda i Prištine, mi vidimo kako se Kurti ponaša od kada je došao na vlast. Dakle, sad smo nekako dobili de facto potvrdu da to nije samo naš pristrasni utisak, nego da to mogu da vide i oni ljudi koji učestvuju iz međunarodne zajednice u pregovorima koji se vode. I dobro je da je tako, zato što tačno je da za sukob je potrebno dvoje, ali je tačno i to da moramo ipak da pronađemo ko je nekako i veći krivac zbog čega dolazi do eskalacije određenih problema i oni se ne rešavaju na pravi način. Kurti traži svakako svaki izgovor, ovo što je Miloš govorio, o čemu je govorio, dakle, svaki mogući izgovor da se odloži formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu, dakle, što jeste važno zajednici koja postoji. I sad mi je žao što nekako se lomi to pitanje na tablicama. Dakle, verovatno i oni ljudi koji žive na Kosovu i mi odavde i, dakle, ceo svet, verovatno onako se drži za glavu i kaže, Bože, ljudi, moguće se oni svađaju oko tablice, da oni ne mogu da postignu konsenzus oko tako nekih pitanja. A u suštini, iza svega toga postoji jedno mnogo veće pitanje nego što su tablice, to je formiranje zajednice srpskih opština. I srpska strana, odnosno Beograd, nije imao više prostora na čemu može da prosto drži svoju stranu u rovu, ajde da tako simbolično kažem, osim na tim tablicama. Tako da ne treba ni nas ovde da čudi, makoliko to delovalo pitanje banalno, ali ne treba ni ceo svet da čudi zašto se tolika borba i tolika rasprava vodi oko nečega što možda ceo svet smatra banalno. Osim, ako nije u pitanju sledeće, da postoje obaveštajni podaci, ili postojali su obaveštajni podaci, da će problem sa tablicama neko da iskoristi za, ne za nerede i nemire, to je
mirni protesti su, mirni protesti svuda u demokratiji su dozvoljeni nego za neke oružane incidente i da je u suštini ovo bio krizni menadžment, da se spreči da, to, a onda posle idemo, idemo dalje. Tako izgleda. Da, apsolutno tako da, da, da. Pa to ono, kažem, oni žele, pre svega Amerikanci su svesni te opasnosti, oni žele da zapuše sve moguće potencijalne neke rupe kroz koje bi, ukoliko malo krene da curi neki rizik, da se dođe do nečeg značajno većeg, a onda posle teže koordinirate krizni menadžment i upravljanje, dakle, nekim neredima, a posebno na neki način stvarate i krizu kredibiliteta da niste sposobni da jedno pitanje koje toliko dugo traje u Evropi vi rešite u kontekstu rata na tom kontinentu. Dakle, da, to, samo da podučem jednu stvar, apropo Boreljeve izjave, mislim da je jako značajno ovo što je prvi put rekao da Srbija igra sa konstruktivnu ulogu što se tiče dijaloga, dakle to je jedno značajno priznanje za dalje tok, a također treba imati u vidu i širu sliku, dakle jedan imidž koji Srbija teži da kreira, mislim da se nedovoljno tu u javnosti naglašava, Srbija teži da kreira imidž sebe opravdano kao zemlja koja je posvećena regionalnoj saradnji, dakle regionalnoj ekonomskim integracijama, Otvorenom Balkanu, potpisali smo Berlinski proces i ovaj sporazum o slobodi kretanja preko ličnih karata i tako dalje. Dakle, mi sad smo viđeni kao neko ko zapravo promoviše taj koncept, jel tako, slobodnog, objedinjenog regiona i u tom nekom smislu to se otežava Kurti. On je ponovo, dakle, kao po principu spojnih sudova, vidi se da on zapravo taj koji otežava i neće da prihvati, na primjer, status neutralne tablice ili kako god nešto što do sad nije hteo da prihvati. Jedno pitanje mogu i ja, pa ti onda četiri, pa onda ja. Da te pitam ja, se sećaš oni Čečena što su iz Novog Pazara? A, nemoj mi te Čerkezi. Ne znamo, nisu Čerkezi, nego Vučić je rekao da su Čečeni. Kaži šta je bilo s njim. Ušli su pre dva meseca na sever Kosova. Da, hoće da kaži da su imali lične karte ili nisu. Ruske pasoše. Da, ruske pasoše. Ali još ne znamo šta je s njima, jesu li i dalje na Kosovu, na severu Kosova, da li možda ima veze s njima ova situacija oko tabli? To ćemo pitati odgovarajućeg ministra kad dođe koji se time bavi. Me interesuje mišljenje Tatjanino, recimo, da li sada Albanci veruju Evropskoj uniji i da li su pridobili onoliko Evropsku uniju koliko su Amerikanci uspeli. Jer Amerikancima očito Albanci veruju. Je li tako? Ja mislim da se tu stepen poverenja nije nešto značajnije poremetio, dakle ne verujem da prosto ova sad dešavanja imaju uticaj na to da li više veruju u Americi. Recimo, juče su napali Kurtija, videli ste incident, neki gađali ih trešnjama i tako da. Pa dakle i oni imaju svoje unutrašnje dalje. Kurti ima opoziciju, da te podsjetim. Znam da. Dakle, ne mislim da se tu nešto stepen poverenja u Evropsku uniju poremetio. Dakle, niti su ovi događaji mogli da izazovu nešto tome slično. Prosto, oni su de facto vezani mnogo više za američku administraciju i to se i vidi. Dakle, nisu nikad ni bili nešto posebno vezani za Evropsku uniju, iako i oni, kao i mi, naravno, teže ka tome da postanu punopravne članice Evropske unije, jer prosto se nalazimo na prostoru Evrope, ne možemo da postanemo punopravne članice neke druge zajednice. Možda i možemo, ali dakle nisu to. Treba Srbiju u BRICS. Da ima raznih, da. Mislim, raznih teorija. Mi svakako moramo da se držimo onog puta kojim zvanično Srbija ide i treba da osiguramo da ostanemo na tom putu, makoliki da su izazovi ispred nas. Da li će doći do reforme Evropske unije? Verovatno hoće. Da li će ona prestati da postoji? Ja nisam sigurna. Dakle, evo, ja mislim da smo juče proslavili 70 godina postojanja Evropske unije ili ovih dana, slagaću vas. Dakle, jedna zajednica koja toliko dugo traje, nisam sigurna da može. Obeležili se, prosto mi kao mi, nego... Nešto nisu bilo u medijima, pa zato pitam. Bilo je u Evropskom parlamentu razgovor o tome, dakle 70 godina od formiranja i ja uopšte ne sumnjam. Dakle, ja ne sumnjam u to da će da takva jedna zajednica u nekom trenutku, da ima nekakve izazove koji će moći u narednom periodu da izazovu to da zajednica ne postoji ili da mi nećemo postati punopravni članici. Tačno je da, ovo što je Miloš rekao, dakle, da on, ili možda vi slagate,
nisam do kraja sigurna, nije ni bitno. Dakle, tačno je da možda u ovom trenutku Evropska unija nije spremna zbog brojnih izazova, između ostalog tome su doprineo i rat u Ukrajini, da primi neke nove članice. I isto je tako tačno da mi sami, oni koji su konkurenti da uđu i da postanu punopravne članice Evropske unije, nisu u ovom trenutku spremni. Tako da svako odlaganje ima i zdravog razuma u svemu tome, jer ne bi bilo dobro možda da se to desi na način da se evropske integracije ne sprovedu na pravi način i u potpunosti do kraja. Jer je to u našem interesu da se uradi na taj način. Milorad, ajmo na rezoluciju Evropskog parlamenta. To sam te da pitam, gospodina Nikolića. Da li je ovo što se desilo praktično sa Kurtijem, kad gledamo sa našeg stanovišta, jedna vrsta Pirove pobjede, s obzirom da je već odmah iz Evropskog parlamenta... U svakom pitanju imaš Kurtije. Iz Evropskog parlamenta stigli novi ucenjivački zahtevi da priznamo Rusiju i nezavisnost Kosova. I šta ćemo sad dalje? Je li to prvi put? Nije prvi put. A što si onda rekao da je stiglo? To je letos još bilo. Ajde da pričamo o rezoluciji. Pa sad su ponovili bre vest od juče, o čemu bi pričaš? Alo, ta rezolucija je rezolucija o proširenju. Mi se pominjamo tu u tri reda, je li tako? Ali tri važna reda, izvini za nas. Pa dobro, da, u svakom slučaju, da, ne treba previše pridavati pažnje. To je sad jedan trend koji postoji posebno u Evropskom parlamentu. Dakle, postoji očekivanje što se tiče naših daljih evropskih integracija, da se u potpunosti uskladimo sa spoljnom politikom. Naša javnost ovde nije dovoljno osetljiva na to pitanje rata u Ukrajini, ne razumeju da se u Evropi vodi rat, ne razumeju kako Evropljani gledaju na taj rat. Ja sam sad bio, vratio sam se početkom nedelje iz Amerike sa jednog radnog samita i tu su učestvovali mnogi partneri iz Evrope. Jednostavno, moj utisak iznova je da mi jednostavno ne razumemo dovoljno kako je jedan Slovak, kako je jedan Čeh, kako Poljak generalno gleda na ovo što se dešava u Evropi, javnost ovde u Srbiji. Tako da ovo što ste spomenuli, dakle, to je širi sad jedan koncept o proširenju, dakle, nije samo pitanje sankcija, to je sad jedno očekivanje, nije to nikakav pritisak, to je jedna vrsta očekivanja. Ne, on ne kaže pritisak, on kaže ucjena. Da, to je još prejaka jer reč, ne bih išao toliko daleko. Mi se treba malo da relaksiramo u našoj javnosti taj odnos sa evropskim institucijama. Evropski parlament je sastavljen od političara, oni imaju svoje biračka tela, svoje neke agende i tako dalje, njima je važno da se na neki način pošalje poruka da ukoliko Srbija hoće... Ne, ne, čisto da razumemo neku političku logiku, ukoliko Srbija hoće benefite od procesa priključenja Evropske unije, ukoliko hoće sutra benefite punopravnog članstva, ona mora da na neki način poštuje pravila kluba, jel tako, oni su dužni politički to na neki način i prema svojim biračima i prema svojim strankama koje predstavljaju. Tu je širi jedan koncept važan, a to je da ukoliko se nastavlja proces evropskog priključenja, dakle, benefiti članstva bi morali da se osete mnogo ranije nego da se čeka samo punopravno članstvo. To punopravno članstvo, i oni su, posebno su oni prilično svesni, je dosta daleko i postoji dalje kao jedna teorijska mogućnost, nažalost, iako se praktično odvija sam taj proces evropskih integracija. Ja u tom nekom smislu imam, malo da kažem, alternativni pogled na stvari. Ja smatram da bi Srbija mogla uz jedan proaktivan pristup zapravo da traži da mi prvo postanemo integralni deo evropskog jedinstvenog tržišta, da se prvo ekonomski integrišemo sa evropskim ključnim ekonomijama, da budemo uslovno rečeno deo onoga što je evropski ekonomski prostor, da proces evropske integracije teče kako teče paralelno sa tim, ali će onda teče mnogo duže, mnogo sporije i bit će opterećen političkim mehanizmima. Ukoliko bismo išli ka ekonomskoj integraciji sa evropskim jedinstvenim tržištem, tamo ne bismo morali nužno da se politički usklađujemo sa nekim osetljivim temama. Sad, naravno, to bi morao da bude, naravno, jedan duet, dakle, morali bismo i mi da se usaglasimo sa tim i pre svega Evropa. Zašto to predlažem? Mislim da bi se time mnogo brže i lakše osetili ekonomski benefiti do kraja članstva, jer to je srž, znate, Evropske unije, to je jedinstveno evropsko tržište, dakle, sloboda kretanja za ljude, sloboda kretanja za kapital, za usluge, za robe i tako dalje. Time bi se na neki način obnovio evropski entuzijazam u Srbiji. Ako gledate i ova najnovije istraživanje, mislim da je CRTA radila, iz godinu u godinu pada evropski entuzijazam u Srbiji. Ja kao neko ko verujem u koncept Evropske unije, u koncept slobodne razmene, trgovine i saradnje na našem kontinentu, gde Srbija kulturološki pripada, dakle, kao društvo pripadamo, mislim da bi se ovakvim jednim mehanizmima obnovio zapravo taj neki entuzijazam, uslovno rečeno, koji mora da bude baziran na realnim i na opipljivim osnovama. Mi ne možemo da pričamo o evropskim vrednostima i novih 20 godina i da pričamo o tim nekim apstraktnim konstrukcijama. Treba nam konkretno i mislim da ovo je
jedan od mehanizama. Kaže, malo je alternativniji, ali danas živimo u vremenu improvizacije i treba razmišljati kreativno. Ali govorite o pragmatizmu. E sad, kad bi mi uveli sankcije Rusiji, mi bi praktično, Srbija bi postala jedna vrsta, ne jedna vrsta, nego neprijateljska zemlja sa Rusijom. To je sastavni element real politike. Kako to? Lepo. E sad slušaj, da li zato moramo recimo uzeti u obzir i energetski faktor? Jer mi bez ruskog gasa ne možemo. Pa mislim da možemo bez ruskog gasa i mislim da mi moramo budemo svesni da je Rusija ovdje u jednom istorijskom povlačenju. To istorijsko povlačenje će podrazumijevati povlačenje iz različitih sektora, pa realnost ubrzava taj utisak. Realnost ubrzava taj utisak. Mislim da su donosioci odluka kod nas prilično svesni, posebno kad se susreću sa predstavnicima zemalja kao što su Azerbejdžan, Egipat i tako dalje. Dakle, svesni su da moramo da se diverzifikujemo, tako je. Dakle, svesni su da moramo na neki način da jačamo energetsku bezbednost i samostalnost. Mi nismo energetski samostalni ukoliko smo zavisni monopolski od jednog snabdevača energetike. Zbog veleizde iz 2008. ali nije sad to tema. Je li tako? Da, da. E sad drugo, priča o ekonomskom integraciji, ali u toj rezoluciji Evropskog parlamenta ima jedna stvar koja možda je nepovoljnija nego ovo što, to već od letos da priznamo i tako dalje, a to je da treba podržati ekonomske integracije na Zapadnom Balkanu u kojima učestvuju sve države, ako se dobro sećam, to tamo piše. To može da se shvati, uslovno rečeno, kao stav Evropskog parlamenta protiv trenutnog otvorenog Balkana i podrška nečem što je berlinski proces u kome učestvuje i Crna Gora, i Kosovo, i Srbija. Pa čekaj, Amerikanci su za otvoreni Balkan. Tu nam daju podršku. Znači, hoćemo da budemo 51. američka država. Pa nećemo biti 51. američka država. Ne, hoćemo da budemo Evropska unija. Ali ne verujem u tako razmišljanje, izvinjam se. Kako razmišljanje? Citiram šta piše u rezoluciji. Dobro, dobro, dobro. Nije to moje razmišljanje. Da li je to jasna poruka da bez ovih uslova normalizacije, priznanja, sankcija Rusiji, otvoreni Balkan odlazi u istoriju? Pa nisam do kraja sigurna da mogu oni da dozvole taj luksus, zato što, kažem, njima je sad trenutno fokus njihovog osnovnog interesovanja na ratu koji se odvija u Ukrajini i u tom smislu je možda i dobra poruka što se odvija proces otvorenog Balkana, dakle sve ono što se dešava i ta poruka koja izlazi iz čitavog koncepta ne može da bude loša i ne bih voljela da bude i pogrešno shvaćena od strane Evropske unije. Dakle, ali nije takođe i netačno da oni nisu pokušali da revitalizuju berlinski proces i to relativno skoro. Tako da može da se nasluti i to da prosto žele da ožive neke procese koji su možda bili zapostavljeni ili koji su svojevremeno stali. Zaustavljeni su iz različitih razloga, da ih prosto obnovi, da pošalju poruku, mi smo još prisutni, mi i dalje pokazujemo interesovanje za vas, ovo su procesi koji su legitimni i dalje postoje, mi možda trenutno nemamo apsolutni fokus na evropske integracije vezano za Srbiju, ali nismo odustali od vas. Dakle, ja ne vidim da oni imaju išta protiv otvorenog Balkana, prvo zato što ova ekonomska saradnja o kojoj govori Miloš, dakle, ako žele da provere našu spremnost, da li smo mi spremni za to da sarađujemo sa zemljama koje su u regionu, evo pogledajte kako to funkcioniše kroz koncept otvorenog Balkana, gde neke nepomirljive praktično kulturološke razlike koje postoje su prosto stavljene po strani zato što imamo ekonomski interes da sarađujemo. Jeste, ali da li može i ovo da se ovako tumači, doduše to je Evropski parlament, to su poslanici raznih poslaničkih grupa, levice, desnice, liberale i tako dalje, to još uvek za komisiju nije... Postavi pitanje, aj. Da li može da se tumači kao davanje prednosti berlinskom procesu u odnosu na otvoreni Balkan? Može deklarativno da se tumači kao davanje prednosti tom procesu zbog tog faktora inkluzivnosti, kao što oni vole da kažu, to je da su svi entiteti u regionu uključeni. Za gledalci bitno da razume, dakle, cilj otvorenog Balkana i berlinskog procesa je isti, a to je zajedničko regionalno tržište. Dakle, da se ukinu sve ekonomske barijere, da ovde napravimo jednu ekonomsku zajednicu koja će da bude bazirana na onim evropskim principima. Dakle, sad, pitanje s koje ćete strane da priđete. I otvoreni Balkan i berlinski proces
imaju isti cilj, kažem, prilaze s različitih strana. Otvoreni Balkan je uži, ali dublji proces integracije. On već ostvaruje neke rezultate i ima ambiciju da, eto, na primjer, na polju tržišta, radne snage, dođe do nekih konkretnih mehanizama da se preko tog elektronskog modela identifikacije lakše ove članice... Pa to je već funkcionisalo malo. Dakle, da mogu da funkcionišu na tom tržištu radne snage. Berlinski proces ima taj, da kažem, autoritet što ga Nemačka dosta jako podržava i što će na neki način da dobije finansijsku pogonsku snagu, dakle, pomoć finansijsku za implementaciju nekih od ovih sporazuma koji su navedeni. Mislim da su već i evropski zvaničnici svesni, to je neki moj utisak ovako iz različitih razgovora koje sam imao, mislim da su oni svesni da otvoreni Balkan kao proces tu da ostane, što kažu Amerikanci. Dakle, on je tu da ostane i on će da se dešava. I oni sad gledaju kako da pomire ta dva procesa, znači kako da idu ruku pod ruku. Neće da se odustane od otvorenog Balkana. Dakle, tu je dosta uložen jak politički kredibilitet. Ovo što je rekla Tanja, dakle, mi imamo istorijski jedan proces, otprilike ekonomskog i političkog približavanja Srbije i Albanije, koji je ovu civilizacijsku značaj. Jedno drugo podržavate i citirate. Ne, pazite, stvarno moram građati da to civilizacijsko značaj, dakle, da se Srbije i Albanija pomire i da budu primjer i model saradnje u regionu kako može ovo što je ostalo u regionu, što nije integrisano u sistem Evropske unije. Tako da mislim da oba procesa ostaju, jedan drugog treba da podržava i treba nalaziti modalitete, koordinacije kako da se zapravo što brže ide ka regionalnom zajedničkom tržištu. Ne možemo da ne pričamo, pošto je ono analiza štampe, na svim naslovnim stranama je ovo što se dešava sa migrantima, je li vam jasno o čemu se tu radi? Što bande koje švercuju ljude ili je to nekakav unutrašnji sukob među migrantima? U svakoj zajednici, nijedna zajednica nije oslobođena kriminalnih uticaja, tako da i ova zajednica koja se trenutno nalazi, koja je u procesu migracije, u svojim redovima svakako ima kriminalci koji se u ovom konkretnom slučaju bave krijumčarenjem ljudi. I među njima postoje očigledno više bandi koje su došle u sukob i dobro je da je naša država intervenisala u tom pogledu, zato što prosto vi se sa kriminalcima obračunavate na način na koji treba da se obračunavate sa kriminalcima, a dobro je u isto vreme i što naša država pokazuje visok stepen tolerancije prema migrantima, makoliko je, da kažem, to onako jedno izazovno pitanje, jer ipak nam dolazi u najvećem broju migranti koji nam nisu toliko kulturološki bliski i postoje razna zaziranja, strahovi, pre svega od nepoznatog, dakle ne mogu ni da kažem da ljudi jedni druge mrze po defoltu, nego prosto plaše se nepoznatih kultura, običaja i tako dalje, ali među njima naravno ima kriminalaca kojima naša država treba da se bavi i u tom smislu, sad jedino što ovde smo videli, vi ste sami poveli kao pitanje da li se radi o 600 ili 800 ili... Pa nisu svi kriminalci, verovatno su ovako masovno hapšenje ili masovnu intervenciju izvršili da bi među njima tačno identifikovali koji jeste i pronašli. Dakle, sad koje su moći naše bezbednostne službi naših, dakle, u tom smislu, možemo slobodno da kažemo da je to, obzirom da se iz budžeta videla sam i u tekstu koji je Talas objavio, dakle, nisam još analizirala budžet, ali sam videla kod vas, dakle, jako velika sredstva odvajaju za službe bezbednosti, dakle, ne sumnjam da imaju i neke kapacitete koje su jači i možda znaju više nego što mi sad znamo više. I šta kaže Tanja, još nije analizirala budžet, ali videla kod nas? A nisam još pogledala. Ne, kod nas. Ne, videla sam na Talasu zato što da njihovu analizu budžeta. Nisam dobro razumio, ali rekli ste, znam da vas gledam. To ti se češće dešava. Ajde, nemoj to jeste. Pa šalimo se, bre. I šalimo, razgovaramo. E, činjenica da migratsko pitanje su koristile antievropske snage u Srbiji vrlo dugo za nešto što bi moglo da se zove antievropsko guranje Srbije od evropskog puta. Ne samo u Srbiji, nego desničari u ostalim evropskim zemljama to pitanje kandiduju na izborima, jer to očigledno donosi glasove. Nažalost, da, to je sad složeno pitanje koje preseca različite segmente društva i socijalne psihologije i ekonomije, kulture i tako dalje. Mislim da ovde treba praviti jasnu razliku ovo što je Tanja spomenula, da ostanemo u harmoničnom ovakvom odnosu što se tiče usaglašavanja. Dakle, treba praviti razliku među kriminalnih aktivnosti i kriminalaca koji postoje u svakoj zajednici, u svakom širem nekom entitetu i samih migranata. Dakle, Srbija je prepoznata
obrnuta, kao neko koji ima taj pozitivan odnos prema migrantima, ja mislim treba da oni još pozitivniji, da treba u narednom periodu otvoriti šire društveni dijalog o tome kako integrisati te ljude u naše društvo. Nama su migranti potrebni iz ekonomskih razloga, nama su migranti znače, posebno u nekim tim niskokvalifikovanim segmentima rada. Migranti treba da budu na neki način ovde doživljeni prijateljski i treba pronalaziti različite mehanizme. Tako smo ih dočekali. I ne samo nekako kao neka urgentno dočekivanje pa da ih usmeramo nadalje. Nego ovi koji hoće da ostanu ovde da rade u različitim segmentima, treba im omogućiti različite, kažem, mehanizme integracije pa i asimilacije ukoliko neko duže hoće da ostane ovde. Eno voze autobuse u GSP-u. Da, da, da. Nisu to migranti, izvini. To su ljudi koji su došli legalno, dobili papire. Da, da. Ali ima i migranta koji rade po neke druge poslove. Autobuse imaju dozvole za rad, šta ti je, imaju dozvolu boravka i dozvolu rada. Da, dobro, ali ima migranta. Što su na livadi nisu, to su migranti. Naravno, ne, sad pričamo generalno, često u širim slojima društva se ne prave tako sofisticirane razlike, jednostavno na mnoge došljake se gleda kao na neki problematičan faktor koji će da ih ugrozi, dakle, tu desnica uvek pridobije na tom strahu, dakle, da ćeš tvoj način života, tvoja deca, sve ono do čega ti je važno, identitetski, porodično, ekonomski, da bude ugrožena na neki način. Dakle, jako je važno da vidimo kako mi zapravo dosmislimo te mehanizme integracije i da na neki način pošaljemo jednu snažnu poruku tolerancije. To je za nas važno, dakle, da i sa jedne vrednoste strane i sa interese strane shvatimo koliko su migranti zapravo partneri. Zamisli da neko ko se bavi politikom i bori se za glasove na izborima, izađe i kaže ovako: braćo Srbi i sestre Srpkinje, pošto oni obično počinju tako govore. Pomaže Bog. Da, pomaže Bog, brat. Ima nas 800.000 manje po popisu. Nema 800.000 manje penzionera, nego radno sposobnog stanovništva. Tako je. Mi ćemo doći u ekonomske probleme. Neće dolaziti strani kapital da otvara radna mesta, jer neće imati ko da radi. Dakle, mi moramo da razmišljamo i u tom pravcu. Pošto nas je manje, neko mora da zaradi za penzije broju penzionera koji se redovno uvećava. Bojim se da ovakav govor ne bi baš nešto doneo glasova. Nekom, ko se bavi politikom. Dakle, mi možemo da se bavimo populizmom i da se namanipulišemo strahom. Dakle, to bi bilo potpuno pogrešno, zato što bi to proizvelo određene posledice koje bi stvarale dugoročno probleme u Srbiji, a to je problem sa radnom snagom koji već sada postoji. Pre nego što je krenuo popis koji ste pomenuli, dakle, mogli smo da utvrdimo da nas ima manje negde oko 460.000. I to samo na bazi... To je bila procena. Tako je, nije procena. Dakle, to je podatak iz Republičkog zavoda statistiku na osnovu broja živorođenih i preminulih od poslednjeg popisa do danas. Dakle, jako je velika razlika samo pre nego što je popis uopšte krenuo da se sprovodi u Srbiji. A tek ćemo da vidimo rezultate prve koji nam predstoje, kako izgleda stvarna situacija. I ništa bolja nije situacija ni u zemljama Zapadnog Balkana, gde su nam možda kulturološki i svakako drugačije bliži oni na koje računamo da bi prešli ovde da rade, ili koji računaju na nas da radimo. Dakle, sve zemlje u našem okruženju imaju problem sa radnom snagom. Dakle, mi ne možemo da računamo na veliki broj ekonomskih migracija u regionu. Moramo da se oslonimo i na te migracije koje će dolaziti sa nekih drugih krajeva, možda ne nama toliko bliskim, ali je upravo to jedan od razloga zašto bi desnica i ekstremna desnica morala da smanji, odnosno da retoriku prilagodi aktuelnoj ekonomskoj situaciji u državi. Jer ako oni uporno rade na tome da se podstiče što je moguće veći jaz između naših građana ovde i onih koji bi trebali da dođu, stvorit će problem da i oni koji možda žele da dođu ovde i da rade, neće da dođu, ali se plaše za svoj život de facto ili se plaše nekakvih drugih posledica. Dakle, ekstremna desnica koja insistira na tome da stalno produbljuje razlike koje postoje, a ne na tome da postoji naš interes u tome da nam dolaze ljudi sa strane, evo, pomenuli ste primer, voze se autobusi i dolaze ljudi sa strane, ugostiteljstvo i tekako su prisutni, u raznim nekim granama privrede su već... A prodaju pljeskavice. Šta god da rade, potpuno nebitno, mi nemamo naše ljude da to rade, to je problem. Njima je osnovna barijera nepoznavanje jezika. Kad bi znali jezik, verovatno imali veće kvalifikacije, oni bi u ovoj Srbiji bili dobrodošli na nekim drugim, boljim pozicijama, a ne samo na tim niže rangiranim. Tako da, prosto, ja zaista ne mogu da verujem da oni koji prate
situaciju u Srbiji, znaju koliko mi imamo problem sa natalitetom, sa prosto demografskom slikom, uporni su u tome da insistiraju na tim razlikama koje mogu da dovedu do ozbiljnih ekonomskih posljedica. Nama ljudi trebaju da rade. Prosto... Ajmo malo da završimo sa Ukrajinom. Jeste gledali susret Putina sa majkama ruskih vojnika? To je bilo juče. Nisam, moram da priznam. Malo pre smo objavili video. Ono što je meni interesantno, on njima, majkama ruskih vojnika, priča o ukrajinskim vojnicima, a ne o ruskim vojnicima. I priča kako tamo ukrajinske vojnike... Kako su topovsko meso i tako dalje. Znaš ti, majko, kako je to roditi dete, ili to? Nije baš tako, ali... Pa mislim da majke ruskih vojnika, kad su došle kod predsjednika koji ih je poslao u rat, ne očekuju da im priča o ukrajinskim vojnicima. Nemoj da praviš razliku između majka ruskog vojnika i majka ukrajinskog vojnika, ne bi trebalo praviti. Nisu majke ukrajinskih vojnika došle kod Putina. Majke su iste. Ali došle su majke ruskih vojnika. To nisam vidio, ali se sećam da je za 8. marta, za dan žena, Putin obećao majkama Rusije da neće biti mobilizacije u Rusiji, da neće da šalje ljude u vojsku, a očigledno sad mora neku drugu priču da priča. To je sve žalosno što se dešava i eto, sad imamo, čitali ste i ove najave da se možda iza scene pravi neki dogovor između Amerike i Kine apropo obuzdavanja Rusije. Postoje neka tumačenja da je Putinovo odustajanje od nuklearne pretnje, što je bilo krajnje opasno i neodgovorno, u krajnjem slučaju gde je Rusija izgubila ozbiljan kredibilitet, da je posljedica toga što su se Amerikanci i Kinezi zapravo dogovorili. Da, sa jedne strane, Poljska ne isporučuje MIG-ove 29 Ukrajincima, da se prekine sa tim, da kažem, ofanzivnim naoružavanjem Ukrajine, nekom drugom vrstom naoružanja koje bi ozbiljnije nanela Rusiji probleme. Ali da sa druge strane, dakle, Putin mora da ohladi sa tom nuklearnom pretnjom i potencijalno može da razmišlja o nekim pregovorima. Tako da, vidjet ćemo što se tu dešava, svakako nikome ovo, mislim, ne odgovara, da se nastavi da traje. Naravno, kao što kažu, rat sutra može da stane ukoliko Rusija se povuče na svoje početne položaje. Rat prestaje ukoliko Rusija prestane da napada Ukrajinu. Ukoliko Ukrajina prestane da se brani, Ukrajina prestaje da postoji. Jer ovo je identitetski rat, ovo je rat gde Rusija negira postojanje ukrajinske nacije i gde je negira postojanje suvereniteta ukrajinskih vlasti. Ali tu ima jedna interesantna stvar. Evo, ja ću to da pitam Tatjanu, dozvolim iz oki. Izvoli. Recimo, juče sam pročito, kaže, Ukrajinci se plaše ruske zime i ruski istoričar Valeri Solovej kaže da se zaista vode tajni američko-ruski pregovori i oko završetka od tog rata. Kad je ono bilo u Ankari? Kako si rekao, Ukrajinci se plaše ruske zime. Tako je. U Ukrajini ja mislim da je ukrajinska zima. U Ukrajini je ukrajinska zima, ali se plaše ruske zime ako krenu napred ka Rusiji. Plaše se šta, ofanzive? Tako je. Pa dobro, kaže onda ofanzive, a ne zime. Prema tome, da li je zaista ono što je potvrđeno u Ankari, a vi ste malo prepomenuli, da se ti američko-ruski razgovori tajno vode i da li oni mogu dovesti do okončanja rata? Pa pazite, mi ne možemo da znamo da li su tajni razgovori koji su tog tipa da li se vode, dakle naša javnost svakako nisam sigurna da je u to upoznata, a ako se vode i ako imaju cilj da se rat zaustavi, onda to treba pozdraviti. Samo je pitanje šta će biti da obaveštajci i šefovi, da oni razgovaraju o miru. Svakako nemamo informaciju o tome, bilo bih, dakle, neozbiljna kada bih to komentarisala, ali ako postoje i ako imaju za cilj da se rat zaustavi, to onda treba pozdraviti. Samo je pitanje šta će stajati iza tih pregovora, dakle, šta je na pregovaračkom stolu. Ali nemam informacije o tome, prosto bih samo nagađala sada. Teško je očekivati da se rat zaustavi pregovori Amerike i Rusije bez Ukrajine. Da, tu su bili razgovori na vojnom nivou, oni nisu tajni, dakle, vojni establishmenti komuniciraju ruski i američki. Tako da, a mislim da su oni pre svega podstaknuti, ponovo kažem, krajnje neodgovornom i opasnom nuklearnom pretnjom koje je Putin javno izrekao i
onda su Amerikanci i Rusi na vojnom nivou uspostavili taj kontakt koji traje, koji se održava. Ja isto verujem da je to na nivou onom šta će da bude, ako krenete tim putem, šta ćemo mi da radimo i tako dalje, a ne pregovori o miru, ali na kraju svakako da je Si kineski predsjednik presudno uticao da Putin više ne pominje nuklearnu pretnju. U svakom slučaju, hvala vam na vama, hvala, bili ste vrlo informativni.